Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Kao što vidite, u studiju imamo i goste, imamo i slike, sve imamo kako treba, sve po PS-u. Pre svega predsjednica upravnog odbora Jelena Podržić, dobro jutro. Dobro jutro. I Aleksandar Apić, Aleksandar, dobro jutro i vama. Vi mi dolazite iz Udruženja likovnih umetnika. Iz Inđije, lep jubilej, Aleksandar, proslavljate uskoro. 50 godina postojanja, nažalost, i dalje nemate svoje prostorije. Nažalost, prostorije su problem, ali... Koliko vama treba prostorija? Dajte nešto da... Pa ne treba nam nešto veće prostorije do ovog vašeg studija. Pa jel nema? Hoćete kažete da je moj studio veliki, mali? Pa dobro, možda recimo da podelimo na 2-3 dela, pa da imamo više celina, jel? Ali prostor je... Sad ajde da krenem od prostora. Iako udruženje obeležava 50 godina postojanja, malo je čudno da... Ajde kažem, da sa gradom u kome udruženje postoji nije napravljen neki ugovor ili već ne znam ni na koji način da se tom udruženju omogući da članovi mogu da bore u jednom prostoru, da možemo u tom prostoru da... Ili kuće Vojnovića nema prostorija. Kuće Vojnovića je galerijski prostor kulturnog centra, to je posebna institucija. Mi tu možemo da gostujemo kao što gostuju i ostalo udruženje. Godišnje udruženje likovnih umetnika Inđije ima mogućnost i pravo da organizuje maksimalno 2 izložbe. A što reče predsjednik udruženja, sve ostalo je bonus. Da. Znači, da li mi učestvujemo nahradno u nekim aktivnostima? Prostor je problematičan iz jednog prostog razloga što mi sada od kraja ove školske godine planiramo jednu likovnu radionicu sa učenicima iz osnovnih i srednjih škola, ali ćemo tu likovnu radionicu morati da sprovodimo upravo u kući Vojnović. Kulturni centar je izašao u susret, opština kao neki sponsor ili pokrovitelj, ali postaje se pitanje šta dalje, šta sledeće godine, da li će nama opet neko izlaziti u susret ili mi bi mogli na osnovu ovih aktivnosti da stavimo do znanja da udruženje ipak želi da se bavi ozbiljnim radom, edukaciju mladih, promocijom likovnog stvaralaštva i tako dalje. Znači, eto, ne treba nam sportska hala, ne treba nam ništa posebno, samo jedan prostor uokviren sa 4 zida gde mi možemo i da održavamo sastanke, gde možemo i da pozovemo nekoga u goste i da prezentujemo svoj rad u svakom trenutku, da ne zavisimo od dobre volje nekog drugog. Jer ono, pretpostavljam da je bilo dogovora, razgovora sa čelnicima opština, je to 50 godina, postojite. Jeste, da, i još uvek nismo pronašli prostoriju. Ne mogu da vam nađu neku adekvatnu prostoriju. Ne mogu, nažalost, tako da ćemo morati sami da se potrudimo da nađemo neki prostor koji će nam služiti za sastanke, ali isto tako i ako neko želi da se upozna sa nama i ko je ljubitelj umjetnosti ili želi da nauči da crta i slika, da zna tačno gde je mjesto gde može da nas nađe u svakom trenutku nekog od nas. Evo i donuli ste mi 2 lepe slike ovdje da pokažemo. 20 članova udruženja trenutno. Da, ranije je bilo mnogo više članova, međutim sada smo se sveli negde na oko nas 20 koji i aktivni smo. Sarađujemo, imamo različite likovne kolone na kojima učestvujemo, humanitarne akcije, aukcije slika. Tako da smo sada bolje povezani i to funkcioniše bolje nego što je funkcionalo ranije dok nas je bilo preko 50 čak u udruženju. Pokrivate teritoriju Inđijske opštine? Jeste, teritoriju. Ili imate članova i van Inđijske opštine? Imali smo ranije članova i van Inđijske opštine, međutim oni su prilično sada neaktivni, tako da smo tu negde onda se sveli samo na opštinu Inđiju. Šta ste mi ovo doneli od slika, da pozovimo kolege? Da, ovde je kopija slike Van Ajka koju je radio predsednik udruženja likovnih umetnika Inđije Branislav Jemč. Ova desna slika je moje autorsko delo. I predstavlja šta? Predstavlja kako ste je nazvali? Tajnu. Da. Dobro, to je i ključ, to je sve. Da, to je neko delo iz početne faze, negde dok sam još savladavala osnove slikarstva. Aleksandar, vi predajete i u školi, jel deca vole da slikaju, da rade, da... Što deca vole? Da li uopšte nešto vole ova generacija? Vole deca, vole od toga. Ili to zavisi i od profesora? Samo stari imaju malo problema. Kako rešavate taj problem? Taj problem nikako ne možemo da rešimo, jer smo dovedeni u pat poziciju, ne možemo ni napred ni nazad. Vi kada radite u školi, opet se postane pitanje prostora, kao malo pre. Retko koja škola ima kabinet za
likovno, kabinet za muzičko. U moje vreme je bio kabinet. A u moje vreme je bilo mnogo toga i sad izgleda kao da ja imam mnogo godina, jel? Ali opet... Od mene nemate više, ja sam ovdje najstariji. Od svih. Ja dolazim u poziciju da s današnjim osnovcima pričam kako je bilo vreme, o vreme kada sam ja išao u školu, da sam i mogli da radimo razne tehnike koje one mogu samo da vide otprilike kako izgleda. Svako je imao svoj stočić i bio ovako malo, tako da je moglo fino da stane. Jeste. I različite tehnike i rad na otvoreno van škole. Da, sada za rad na otvoreno vi morate da se najavite direktoru i određenim službama u školi. Zašto, kako da pravdate svoj izlazak iz školskog prostora i sve ostalo. Učenici vole da rade i zato pokušavamo ovom alternativnom tehnikom, jel, da im preko udruženja omogućimo da ono što u školi recimo ne bi mogli da savladaju za taj relativno kratak vremenski period. Mislim, dovoljen je primjer da od 6. razreda vi imate jedan čas likovnog nedeljno, pa čak i onima kojima to nije interesantno, nije dovoljno tih 45 minuta. Nekad je bio dvočas. Bio dvočas, sad je taj dvočas ostavljen samo u 5. razredu i vi imate potpuno nejasnu situaciju šta uopšte mi kao likovni pedagozi treba da uradimo u školi. Da li smo mi dekor proslava ili smo neko ko treba decu da malo uključuje neki socijalni angažman, jer umetnost je socijalna kategorija, između ostalog, da vi možete da organizujete i neke humanitarne akcije i sve ostalo. Za sve to u školi nema dovoljno sredstava i onda se mi dovijamo i koristimo kontakte sa drugim školama, pa pravimo neke konkurse, pa na taj način učenike upoznajemo sa tim javnim izražavanjem, sa odnosom sa javnošću, sa publikom. A mogu da kažem da od srednjoškolaca isto je interesantna situacija, pošto radimo u specifičnoj školi, tehnička škola. Koliko god ona je izgledala daleko od likovnog izražavanja, u njoj imate mnogo učenika koji nalaze način kako da primjenom računara se opet vežu za likovno izražavanje, gde je dizajn primaran. Sad, koliko oni to shvate ili ne, ali uglavnom posle završetka škole dolaze kod mene, pa onda zajedno radimo neke stvari. Jel nose blok uopšte, jel im to pojmljivo da imaju pored sebe blok i četkicu? Jeste, postoji, i temperu? Postoji, u osnovnoj školi, da. Dobro, pričam za ove starije generacije. Za starije generacije, da, imamo određena doba godine tog školskog programa, ali ja sam prilagodio veličinu bloka, veličine njihovih rančeva. Tako da je to blok broj 3 koji lako može se staviti u ranac i niko vas neće zbog toga provocirati i prozivati. Lepo ste se toga dosjetili, odlično. Jelena, organizujete i kolonije, sad je to malo, ja sam vas pitao kako sarađujete sa ostalim gradovima Sremske opštine, ali vama je to nezgodno pošto nemate gde da dočekate. Možete da odete, ali nemate gde da uzvratite posetu. Da, taj prostor je opet problem, jer ako bismo hteli da pozovemo nekoga da izlaže kod nas, pitanje je koji bismo termin ustupili, pošto imamo samo 2 termina u toku godine za izlaganje, a već za likovne kolonije to je već veći problem, zato što tu potrebno ozbiljna finansijska sredstva. Nekada je to bilo rešeno tako što je opština finansirala izlaganje kolonije i putne troškove ljudi koji su gostovali, da li na kolonijama opštine Inđije, ne. Tako da to bi sada se udruženje trebalo da finansira, tako da smo to sada negde odložili. I da sredstva nemate? Pa nemamo, imamo mjesečnu članarinu koja pokriva u stvari samo te dve izložbe na godišnjem nivou i neke manje akcije koje imamo. Što vole kolege da slikaju, kojim tehnikama? Pa tu je profil ljudi potpuno različit i tu u stvari daje dinamiku udruženja, zato što su tu ljudi raznih profesija koji se različito izražavaju i različitog su nivou u stvari koliko su razvili likovni izraz. Aleksandra, vi ste imali 2010 ili tako izložbu U okviru udruženja. Sad moja samostalna izložba će biti u julu, ali ako govorim... Koji je to pravac? Šta radite? Pa ja radim takozvane nove proširene medije, u prevodu na srpski jezik, to je bila fotografija i video. I u suštini kombinacija ta dva načina izražavanja. A što se tiče
ovih stilova i pravaca. Znači, ljudi koji su članovi udruženja likovnih umetnika su raznih profesija. Znači, udruženje ne ograničava, ajde kažem sad, da su tu ljudi koji su usko stručno obrazovani samo u sferi likovnih umetnosti, već vidite i po ovim radovima da su to veoma ozbiljni autori. Znači, likovno izražavanje nije, ajde kažem, namenjeno samo za uski krug ljudi ili neku profesiju koja se samo time bavi. Poenta je da likovno izražavanje bude jedna vrsta vizualne komunikacije, znači na koji način vi možete da komunicirate sa drugim ljudima. A što se tiče kolonije, to bila je ova kolonija u Makedoniji, jel? Da, to je bila izložba, imali smo karavan izložbu po republikama bivše Jugoslavije i tada smo... To je lepo kako ste se finansirali i došli do Makedonije. Tadašnji predsjednik udruženja je da putem projekta kao i sada, naravno. Konkurisali, da. Pa dobro, možete i vi, pretpostavljam, da pratite konkurse i da... Pa projekat koji smo, prvi koji smo imali, za koji smo dobili sredstva, to je bila ova knjiga Indija viđa noći Moluje, monografija koju smo radili, a sada ovaj sljedeći, ova škola slikanja i crtanja, također se finansira iz projekta uz pomoć opštine Indije i kulturnog centra. Tako da i ta, u stvari, karavan izložba je tako realizovana. Imali smo izložbu u Makedoniji, u Trebinju, pa dalje nismo ni nastavili jer se tu već promenilo dosta toga u strukturi udruženja. Ali ćemo sada nastaviti, evo, postajemo aktivniji i imat ćemo tu školu slikanja i crtanja. Onda završili smo dokumentarni film u udruženju koji radi produkcija kuća sa Tibar iz Beograda. To je to za sada, za ovu godinu što je planirano. Tema jutra, možemo li da živimo od umetnosti? Znamo da ne možemo, ali vaš komentar? Možemo na sve načine, osim financijski. To me zanima, da li možete financijski da živite samo od... I hoće li doći ta neka srećna vremena kada će, recimo, umetnik moći da živi od svog rada? Pa nisam baš optimistična. To je neopravdano. To je neka fantastika, ali tako? Pa evo, Uluje nastao u vreme kada su ljudi mogli da žive od umetnosti. Opa, se vraćamo na neka srećnija i davna vremena. Koja se čini mi se skoro neće ponoviti. Ali to vreme su mi odavno prevazišli, jer to vreme nije uopšte nešto što mi treba da pominjemo kao sretno vreme, pošto smo svi loše živjeli u tom periodu. Ja sam sad malo ironičan, jel? Ali je interesantno da u vreme dok su oni osnovani, oni su išli na kolonije... Po svetu, Evropi. Čak i do Berlina, da. Da, i to je prostor koji mi ne možemo ni da pojmimo sada. Naš prostor se ograničio na Indiju, ako izletite negde malo sa strane, to je super. Vi morate unapred da planirate projektima neku vašu aktivnost. Mislim, to je onako malo u sferi umetnosti... Ograničavajući. Da, dosta ograničavajući faktor. Znači, vi morate da osmislite šta ćete u kom periodu raditi da biste to mogli da podnesete kao projekat i da ne znate da li će taj projekat da bude prihvaćen, da li je od interesa i tako dalje. Kako se snalazite za platno, za boje, za... Sve mora da se plati. Jeste, svako za sebe koliko ima. Ima kodno da se kupi i mora nešto iz inostranstva. Da, dobro su snabdevene, ne mora iz inostranstva da se nabavlja materijal, na svu sreću, da. Ili radite nešto trenutno, oboje, ili malo pauzirate, ili stalno se nešto radi? Pa radi se stalno, da evo sada kreće opet neke likovne kolonije, pa ćemo vjerojatno imati i pozive i učešće kako dolazi leto. Jeste nešto ostavili kod kuće? Što radite ili ne? Trenutno ne. Ne, Aleksandre? Ja radim konstantno. Moj atelje je jedan ćošak moje sobe u računaru, fotoaparat, videokamera i non stop nešto... Niste poneli fotoaparat? Nešto radim. Pa evo, tu je u mom telefonu. A izložba koju ću imati sada u kući Vojnovića rađena je na fotoaparatu Nokia telefona koji ima rezoluciju 1.3 megapiksela. Prilično niska rezolucija za tako nešto, ali ja sam baš namerno hteo da od tako nečega banalnog napravim nešto što svako može da doživi kao vizualno lepu sliku ili da možda pretpostavi da to može da bude i umetnost, pošto je to sa širok pojam. Ali na pitanje da li može da ste živi od umetnosti, može ukoliko živite za umetnost. Dobro, lepo. Hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Želim vam puno uspeha, da bude više tih druženja i kolonija, da dobijete svoje prostorije. Molim vas, javite mi se kad dobijete svoje prostorije, da dođemo to i da zabeležimo. Pozdravite sve članove udruženja i nadamo se nekim lepim vremenima kada je umetnost uopšte u pitanju.
Jeste. Hvala lepo. Hvala.